Dobar dan, poštovani gledalci. Danas je 4. august 2008. godine. Mi se nalazimo na Dobroj vodi. Inače, danas je praznik Dobre vode, odnosno slava Dobre vode, Marija Magdalena. U toku su pripreme, sada je 11.36, kao što vidite. Evo ovde, trenutno u kadru, imamo ovogodišnjeg kolačara Gorana Stankovića. Kao što vidite, majstori su već krenuli u veliko, tu su pečiva na mestu. Tu je jedan od odgovarajućih majstora Radiša. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Kako ide posao? Polako. Polako, ali sigurno. Evo ga. Živeli. Živeli, živeli. Stari odbornik Bata Toma. Jedan od prvih. Kako priđete današnje okupljanje? Jeste li pozvali sve koje treba da pozovete? Pa nadamo se da će svi da se odazovu pozivu i da će da bude lepa proslava današnje dana Svete Marije. Nadamo se mi. Inače, proslava će biti održana ovde ispod ove. Koliko je sada? Kasnije će biti više materijala. Nije bio Mile Dinini kod mene.